Iako se situacija polako popravlja, oko 3000 potrošača u Ivanjici i Lučanima i dalje je bez struje. Ekipe EPS-a su sve vreme na terenu i rade na saniranju kvarova, a na teritoriji opštine Ivanjica veći deo meštana je nakon 4 dana dobio električnu energiju. Građani i privreda koji su ostali bez električne energije dobit će je u toku dana, eventualno do večera, kazala je danas ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. O odgovornosti ćemo razgovarati kada se ova energetska kriza završi, poručila je ona. Mi se nalazimo i dalje u energetskoj krizi koja je prouzrokovana jednim delom elementarnim nepogodama kada govorimo o distributivnom sektoru, a drugim delom nedostatak kvalitetnog uglja u elektroprivredi Srbije. Neće se to baš tako brzo sve srediti, ali činjenica da ljudi zaista rade 24 sata, da A3 blok TENT-a B1 očekujemo jako brzo da vidimo, već na mreži B1 je već ušao na mrežu, dakle to je TENT B1. Mislim da je već negde 400 megavata snage sada. Dakle, neke stvari se svakako popravljaju, ali je činjenica da kada je u pitanju energetika, pogotovo elektroenergetski sistem, stvari se ne dešavaju preko noći i stvari se ne popravljaju niti idu u loše preko noći. Dakle, ovo je rezultat nekih stvari koje su se dešavale, dakle, pretpostavljam, loših poteza prethodnih nekoliko godina, te u tom smislu mi sad to trpimo. Ali, što se tiče građana i privrede, što je suštinski ovog trenutka najvažnije, dakle, svi domaćinstva koje nemaju električnu energiju imaće u roku od danas, eventualno do večeras, a kada govorimo o ovom strateškom pitanju, dakle, onda ćemo ga mi rešavati narednih dana i nedelja, ali će Srbija imati dovoljne količine električne energije.